Novinarskom konkursu o etičkom izveštavanju o mentalnom zdravlju troje novinara iz naše medijske kuće dobilo je nagrade. Idemo uživo na tu dodelu. Tamo je naša Milana Kadrić. Milana, ko su novinari koji su dodeli nagrade? Da, to je naših dvoje kolega sa Omladinskog radija i naša koleginica iz sportske redakcije Jovana Kožlović, ali svakako o samom konkursu razgovarat ću više sa mojom prvom sagovornicom. Marija, dobro veče. Dobro veče. Konačno ste dodelili nagrade, medijske nagrade za etičko izveštavanje o mentalnom zdravlju. Hajde te primimo od toga koji su bili kriterijumi i šta su obrazloženja u ovim nagradama. Da, Institut za javno zdravlje Vojvodine u okviru festivala Mentalno zdravlje, a u saradnji s Opensom dodelio nagrade za etičko izveštavanje o mentalnom zdravlju. I naš žiri čini stručni žiri, psiholozi i novinari, ali imali smo i poseban žiri koji je dodelio nagradu za mlade, koji su činile zapravo mlade osobe. E sad, kad je reč o kriterijumima, to su pre svega odgovorno i etičko izveštavanje i profesionalno izveštavanje o temama vezanim za mentalno zdravlje, ali su bili neki dodatni kriterijumi, odnosno da su to bili radovi koji su dobili nagradu, su zapravo radovi koji ukazuju na neke probleme, koji pozivaju na promenu, koji govore o mentalnom zdravlju kao fenomenu, a ne svode problem na nivo pojedinca i zapravo koji normalizuju, a ne patologizuju neka ljudska iskustva. Ovi radovi su takođe uključili razne sagovornike i stručnjake, ali i ljude koji su zapravo imali možda neki poteškoće, koji su iz svog ličnog iskustva pričali na temu mentalnog zdravlja. Odlično, hvala lepo. I da čujemo dobitnicu za najbolji televizijski prilog, to je naša Jovana Kožlović. Jovana, pre svega čestitke u ime naše televizije na profesionalnom i etičkom izveštavanju za šta si u krajnjem slučaju i nagrađena. Hvala na čestitkama i hvala televiziji na podršci, jer da nije bilo svih tih resursa i razumevanja, pre svega mog urednika, onda i ostalih urednika i urednika koji su taj prilog pustili u svojim emisijama, ne bi bilo ni ovog priloga, ne bi bilo ni ove nagrade sada. E sad, ako se ja ne varam, retko kada u medijima zaista imamo prilike i da čitamo i da slušamo, a pogotovo da gledamo priče o mentalnom zdravlju mladih sportista. Kako si došla uopšte na ideju i odakle interesovanje za ovako jednu zaista važnu temu? Pa, s obzirom da otkad se bavim novinarstvom, nekako najveći period sam provela u sportskom novinarstvu i sada sam evo već 4 godine na televiziji sportski novinar. I onda negde, kroz upoznavanje svih tih mladih i uspešnih ljudi i dosta provedenog vremena sa njima, počela sam da ih upoznajem ne samo kao sportiste i sportiskinje koje postižu vrhunske rezultate i koje negde onako doživljavamo ponekad kao bogove sa Olimpa, nego i oni su obični ljudi. Oni nisu neustrašivi, oni nisu svemogući. Oni su ljudi kao i mi, sa problemima, sa privatnim životima. I negde mi je bilo interesantno, ali i teško malo da zagrebem po tome, jer njima kao da nije dozvoljeno da kažu nisam dobro, nisam okej, jer mi vidimo da oni dođu sa medaljama, sa peharima, a šta je sa druge strane te medalje? To je ono što oni znaju i ljudi bliski njima. To su oni ljudi koje sam ja uključila u priču, njihovi treneri, sportski psiholog i devojka je naša poznata džudiskinja Marica Perišić, koja je negde iz ličnog iskustva pričala o borbi koju trenutno vodi. Odlično, hvala ti lepo još jednom. Sve čestiti i nadamo se da ćemo uskoro gledati ponovo neki prilog na sličnu temu. Dakle, čuli ste, novinari naše kuće dobili su nagradu u okviru festivala mentalnog zdravlja koji se svake godine održava u okviru meseca mentalnog zdravlja. Imali smo prilike i da izveštavamo, ali i da učestvujemo na nizu radionica i tribina koje govore o važnosti mentalnog zdravlja. Milena, toliko od nas. Hvala puno, Milana.